Silvija Popović, još jedna, još jedan težak turnir. Znamo da si povrijeđena, počela ovo evropsko prvenstvo, ali sve se nešto isplatilo na kraju i taj ogroman trud i ta velika želja, zlatna medalja sa još jednog evropskog prvenstva. Pa dobro, jeste, ajde, može se reći da ta povreda je bila u nekom trenutku koji nije bio toliko težak. U smislu, igrali smo taj Glorije kup u Beleku, imalo je vremena i za oporavak, tako da sam se ja spremila i spremno dočekala ovo evropsko prvenstvo. Posebno ove posljednje najvažnije utakmice, kako je bilo izdržati prvo i meč protiv Italije i onda ovaj naročito stresan protiv Turske u finalu? Pa joj, nije baš iskreno bilo lako, s obzirom da smo sa Italijom igrali svjetsko prvenstvo, znali smo da neće biti utakmica laka, ali mi kao reprezentacija znamo kako treba da se borimo sa takvim ekipama. Ušli smo maksimalno skoncentrisano i privela utakmicu kraju u našu korist. Poslije toga Turska došla, bilo je malo teško, zato što smo očekivali da će sala biti stvarno puna, ali to je neverovatno. Znači, to stvarno treba da se doživi. Ja sam prvi put doživjela tako nešto u svojoj karijeri, da igram pred tolikom publikom, a što mi je još draže i što slađe jeste što smo stvarno osvojili evropsko prvenstvo pred njihovim publikom. Dogodine svi nekako očekujemo. Pa ja pre svega još jednu medalju olimpijsku, Bože zdravlja, i nek bude i zlato. Ne znam, ja iskreno ti kažem, kao što kažeš, dogodine polako, ima se vremena, naravno, bit će priprema, bit će svega. Iskreno ti kažem, i mi sigurno u sebi očekujemo to, ali Bože zdravlja, ima se vremena, stvarno ne treba žuriti, treba ići korak po korak. A mama školarac će biti ponovo srećan, eto, mama donese zlato. Mama, znači, opet donosi zlato, rečeno mi, naređeno mi je da se ne vraćam kući bez zlata, tako da, evo, ispunjavam želje. Hvala puno, Siki, sreća. Hvala.